Ovo je naša priča. Naš posao je deo nas. Mi živimo Deleuze čak i tokom ona dva slobodna dana nedeljno, jer naš tim je naša porodica. Naša misija je da uvek budemo tu za naše kupce i tu jedni za druge, a pritom se i odlično zabavimo. Na našem poslu uživam da razgovaram sa kupcima i da im pomognem da izaberu najkvalitetnije meso. Ja najviše uživam upravo u radu sa kolegama. U kompaniju sam došao sa 17 godina na praksu. Zahvaljujući podršci kolega i kompanije, dobio sam priliku ne samo da se zaposlim, već i da napredam na poziciju koordinatora. Uvek tražimo ambiciozne, posvećene i komunikativne kolege da se pridruže našem timu. Nudimo ti rad na puno, nepuno radno vreme i dopunski rad. Podrazumevamo stabilnost, redovnu platu, topli obrok i prevoz, dva slobodna dana nedeljno, popuste uz benefit karticu, dodatne obuke i još mnogo toga. Posao Deleuze nas je spojio, ali smo postali i prijatelji.